Šta radiš tako? Izuvam se, zar se to tebi nikada nije desilo? Odavno ja tebi govorim da se treba izuvati svakog dana. Bolje bi ti bilo da slušaš moje savjete. Šta je? Ništa. Da vidim. Nema šta da se vidi. Probaj ponovo da je obriš. Pustit ću nogu dobro. Eto što je čovek. Ljudi se naobuću, a pravi krivac je njegove sopstvene noge. Je li to? Jeste. Pa ne znam. Jesi spremila pesmice? Jesam. Ustajte prezreni na svijetu, Isus. Da ti dam intonaciju. Ne treba. Ko je mori glad, to razum grmi u svom gnjevu, kraju ognju bukti sad. Prošlost. Na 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 na. Mi nismo ništa, bit ćemo sve. To će biti posljednji i odlučni teški boj. Boj sa internacionalom, sloboda zemlji svoj. Refren. Šta? Refren. To će biti posljednji i odlučni teški boj. Ostajte nacionalom, sloboda zemlji svoj. To će biti posljednji i odlučni teški boj. I ti se sigurno u dnu srca raduješ, priznaj. Zbog čega se radujem? To što si me ponovo našla. Misliš? Reci čekaj ako ne misliš tako. A šta treba da kažem? Kaži, radujem se. Radujem se. I ja. I ja. Radujemo se! Radujemo se! I šta ćemo raditi sada kada smo zadovoljni? Čekat ćemo. Ja sam. Mi smo. To je dovoljno. Sad treba da započnemo. Mislila sam prvo da kažem... U našim rukama je život. Sam po sebi već odavno je postao prazan. I onda možda nešto veselo.
Jel znate nešto? Može. Una mattina mi sono svegliato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao. Una mattina mi sono svegliato e ho trovato l'invasione jednog dana kad se probudim. O bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Jednog dana kad se probudim i okupato
Sahrani me gore u planinama. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao. Sahrani me gore u planinama. Ispod senke divnog cveta, svi oni ljudi koji tu prođu, o bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Svi oni ljudi koji tu prođu, svjedoči kakav divan cvet. Ovo je cvet partizana, o bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Ovo je cvet partizana koji je umro za slobodu, koji je umro za slobodu, koji je umro za slobodu. Gde si kupila to sranje? U današnje vreme, kada kapitalizam propada u neproizvodno divljaštvo, u današnje vreme, kada kapitalizam propada u neproizvodno divljaštvo i nasilje, moramo se vratiti korijenima i razjasniti jedini mogući alternativni horizont. Doduše, ruho je dosta krvavo i uprljano povješću, njestimice i poderano, ali se moramo kladiti da se može očistiti i opraviti, tako da opet bude prikladno za upotrebu. Budi se istok i zapad, budi se sever i jug, koraci trupne u napad, napred u druga je drug. Koraci trupne u napad, napred u druga je drug, napred sve bliže i bliže, čuje se koraka pad, glas miliona se diže, dole paži zamiran, glas miliona se diže, dole paži zamiran. Tolerac! Čeka nas druže sloboda, Naš bit će čitavi svet! Čeka nas druže sloboda, naš bit će čitavi svet. Napred sve bliže i bliže, čuje se koraka pad, glas miliona se diže, dole paži zamiran, glas miliona se diže, dole paži zamiran. Tolerac! Dole paži zamiran, dole paži zamiran. Moramo se vratiti korijenima. Horizont kojem moramo stremiti je savez rada i poezije. Dakle, sloboda kao stvar.
stvaralaštvo. Čini mi se da sam te već jednom videla. Ne poznaješ me? Ne. Ne poznaješ me? Ne. Nisi juče dolazila? Ne. Sad si prvi put došla. Ja. Ti to tako samo kažeš. Govori dalje. Prišla sam povedat, ne pride nocoj. Jutri pride. I šta ćemo sad? Šume. Koji hoćeš? Ovo mi se više svašta. Čekaj. Po šumama i gorama naše zemlje ponosne idu čete partizana, slavu borbe pronose. Idu čete partizana, slavu borbe pronose. Neka znade dušman kleveti da će kod nas slomit vrat. Prije ćemo mi umrijeti, nego svoje zemlje dat. Prije ćemo mi umrijeti, nego svoje zemlje dat. Crne horde, naše flaše, herojska od nas ljudi. Mi
Mi
pevaj. Teško je raditi s tobom. Najbolje bi bilo da ja odem. Ti uvek tako kažeš. A svaki put se vratiš. Najbolje bi bilo ubiti me. Kao onoga. Koga onoga? Koga onoga? Kao milijarde onih. Svako muči svoju muku. Za vreme kratkog bitisanja i još kraćeg svršetka. A sada pokušajmo da razgovaramo bez uzrujavanja, kad već ne možemo čitati. To je tačno, mi prbljamo bez prestanka. To je zato da ne bismo mislili. Ali mi imamo opravdanje za to. Da ne bismo čuli. Imamo mi svojih razloga. Sve one mrtve glasovi. Što liče na šum krila. Lišća. Peska. Lišća! Oni govore svi u istima. Svaki za sebe. Pre bi se moglo reći da šapuću. Da, žamore. Da šumore. Da šumore. Šta li hoće da kaže? Pričaju o svom životu. Nije im dosta što su živeli. Treba sad još i da pričaju o tome. Nije im dosta što su mrtvi. To nije dovoljno. To liči na šum krila. Lišća. Pepela. Lišća. Reci nešto. Evo, tražim. Reci makar šta. Šta mi sad radimo? Čekam. Kako je to teško. Kako bi bilo da ti pevaš?
You know the day destroys the night. Night divides the day. Try to run, try to hide, break on through to the other side. Break on through to the other side. Break on through, break on through. Za kraj Bosne do mora znaga zemlja sva. Svud se slavom pročuo komandan Sava. Uči, sud pjeska krvljiva po njoj. Divizija Savina dije teški boj.
Mora biti da smo malo mislili. Sasvim u početku. Kosturnica. Kosturnica. Dovoljno je ne gledati me. Ali ona privlači pogled. To je istina. Hteli mi to ili ne hteli. Šta kažeš? Hteli mi to ili ne hteli. Whatever happened to Leon Trotsky? He got a nice pick that made his ears burn. Whatever happened to dear old Lenin? The great Elvira and Sancho Panza? Whatever happened to the heroes? Whatever happened to the heroes? Whatever happened to all the heroes? All the Shakespeareos? They watched their hero burn.
Ne poznaješ me? Ne. Nisi dolazila juče. Ne. Sad si prvi put došla. Da. Ti to tako samo kažeš. Govori dalje. Prišla sam povedati. Ne bom prišla zvečer. Prišla bo jutri. Vidim drveće je sivo, cveće zgažen, dim u vazduhu sve zaražen. I pomislim tad, baš je predivan svet, nebo puno aviona, punih ludaka, dan za stresove, noć puna manijaka. I pomislim tad, kakav predivan svet, boje trulih partija, sa zidova ih slave, na licima krč, dugovi nas dave. Vidim komšije se tuku zbog nevažnih stvari, svako svoju muku na nekom da iskali. Čujem decu kako vrište, rastu botove, postaće pijuni, robovi politike. I pomislim tad, kakav predivan svet, fašizam diže glavu i pljuje svoju vatru. Prodaj se za slavu i pusti da te satru. I pomislim tad, baš je predivan svet. Kockarnice niču na svakom koraku, naslovi na nas viču da nas bolje zatruju. Banke su majka, kapital je tata, mi topovsko meso to budućeg rata. Stigli smo do kraja, dotaknut ćemo dno, to bit će možda dobro kad bi bilo samo to. I pomislim, baš je predivan svet. I pomislim da bit će predivan svet. Da li sam ja spavao? Dok su drugi patili. Da li je sad spavao? Sutra, kada bude mislio da se budu, šta li ću reći o današnjem danu? Uh-huh.
poštovati roditelje i starije, biti dobar i veran drug koji drži datu reč, braniti svoju domovinu, njene bratske narode sve i graditi bolji život pun radosti i sreće, ceniti sve ljude sveta koji žele slobodu i mir. Pa sloboda narodu, smrt fašizmu. Pa sloboda narodu, smrt fašizmu. Pa sloboda narodu, i mene će moja mati bio zvati. Proleteri i proleterke svih zemalja, drugarice i drugovi, kulturni radnici i radnice, gospodo, gospođe i gospođice, službeni i raspušteni, zaposleni, dohodni, prodani i izdani, kreditno nelikvidni i nesolventni, kredibilni, konvertibilni, aktivni, pasivni, članovi i drugi. Smrt fašizmu, a sloboda slobodnima, smrt fašizmu. Dragi moji, posvećeni, prosvećeni i posečeni, svi vi koji ste večera sa nama u ovom lepom gradu Mariboru, krenite sa nama u borbu za bolje sutra, za sreću, za opstanak. Krenite sa nama u potragu za nadom. Nemojte misliti da će naša borba biti laka. Nas će satirati, sa nama se poigraviti, mamiti na šargarepama i lažnim obećanjima, grantovima i smernicama za projekte koji se uklapaju u novu sliku sveta koju su oni osmislili. Da nema umetnosti, već ima kreativne industrije. Gde nema umetničkih dela, već ima proizvoda koji se mogu prodati i unovčiti, jer Sve je za prodaju i sve ima cenu. je sloboda narodu. Mi pripadamo ugroženoj vrsti koji će uskoro istrebiti kao bengalske tigrove i pticu kivu. O nama neće ni deca učiti na časovima biologije i istorije. Istorije koju moćnici prepravljaju kao da mi nemamo pamćenje. O nama se neće pisati ni knjige, ni studije. Naši manifesti će biti ispisani na zidovima gradova. Grafiti naših misli vodilja vikaće na prolaznike. Kada će se staviti zabrana na lov i izgladnjavanje nas, slobodnih mislilaca, umetničkih pregalaca, pesnika i sanjaka. Ne dajmo se, proleteri 21. veka, ne dajmo se i solidarišimo se. Mi smo poslednji trag utopije i zora novog doba. Smrt fašizmu, a sloboda narodu. Ja sam, mi smo, sad treba da započnemo. Станіте суženstvo закриті, кіярем постежі гоя. Здай правда стара Божій світі, воскріче за просто свята. Та свідки вічності зразбімо, додана бойка наш подрев. На то свой новий світ зградімо, білі смоліч подімо все. Жи
Svi ona